Svi se sećate Jenne Haker i znate da je uglavnom priča bila da je ona kao odbijena od strane dečka i da zbog toga ona hakuje. I na kraju smo saznali da je ona bukvalno samo jedan običan lik, znači čak ni ne postoji, ona je bila lik iz Roblox filma. Pa danas, ljudi moji, imamo novog hakera. I u ovom hakeru pričaju apsolutno svi. Ovaj video je krenuo od TikToka kao i Jenne Haker. Sada ćemo da pogledamo zajedno koji je to haker i zašto je toliko postao poznat. Bukvalno, apsolutno svako priča o njemu, ljudi moji. Svako. Znači, ljudi moji, ovo su sve TikTok videi o tom novom hakeru. I pogledat ćemo ovaj prvi klip, bukvalno je nebitno koji ćemo. A pogledat ćemo još neke da vidimo da li se malo priča razlikuje. Tako da idemo odmah sa ovim prvim. Postoji novi haker u Robloxu koji se zove Unseen Bones. Nevidljive kosti. To je jako cool i uzenim, ja bih volao tako da se zovem. Zamislite, Kirarinu, Unseen Bones. Bukvalno, ne, dobro, ali dobro, da nastavimo. Znači, Unseen Bones. I on je hakao Ragdoll. Znači, on je uradio istu stvar kao i direktorka Villian i koja je vređala Tubers 93. Ako se priključiš njegovoj igrici, može doći do toga da imaš rizik da te on u stvari hakuje. Također u toj igrici možemo vidjeti kao poznate hakere na ramovima. Ali je samo Tubers 93 u kavezu. Znači ja ne znam zašto svi imaju nešto protiv Tubers 93, ali da, on je u kavezu. Ali jedna stvar koja je zapala mnogim ljudima za oko je to što piše u biografiji. Znači on hakovati samo muškarce, a ne devojke. A znate da je Jenne the Hacker hakovala samo devojke i također rekao je da će hakovanje dečaka u Robloxu početi 10. aprila ove godine, znači 10. aprila 2022. Uglavnom, znači ljudi moji, 10. april, da vidimo, 10. april je, to je nedelja, znači u nedelju 10. aprila moj profil i profil drugih muškaraca može biti hakovan. Tako da, molim vas, raširite ovu poruku svima. Eto, vidite kako sam ja dobar čovjek. Ja vama govorim ovo kako bi bili bezbedni. Bukvalno, molim vas, jedan like za mene, dobrog čovjeka. A ako slučajno imaš avatar dečaka, promeni avatar u devojku da ne bi bio hakovan. I da, ljudi moji, znači, ovaj video je pre 2 dana. Imamo već, pogledajte, ovaj video je pre 3 dana. Ima 16.000 pratilaca, lajkova. I također priča o tom Unseen Bones, znači on izgleda, bukvalno izgleda jako, vidjeli su mu avatar, bukvalno izgleda katastrofa. Onda imamo sljedeći video koji kaže, ako igraš Roblox nemoj da scrolluješ. Postoji novi Roblox haker, znači opet priča o Unseen Bones, da opet od Unseen Bones, i opet isto govori da hakovat će 10. aprila 2022. samo dečake, promeni avatar u žensko ako si muško. Ovo je ta igrica, ljudi moji. Ovo je ta igrica, isto ta igrica od tog Unseen Bones, tako da mi ćemo zapravo da igramo ovu igricu zajedno. Zato što su rekli, brate, znači ako uđemo u igricu, može doći do toga da nas hakuju. Tako da, evo vidite, to je ta igrica, tu su kao, evo ga John Doe, on je mrtav. Da, tako da eto, to je ta slika, tu je i zatvoren Tubers 93, tako da pogledat ćemo mi ovu igricu sami. Ja se nadam da igrica i dalje postoji. Tako da uglavnom, ovo su sve apsolutno videi o tom Unseen Bones, o neviđenim kostima. Jako je postao popularan, ljudi moji, evo ovo je njegov profil. Tako da, ovo je ta igrica. Tako da, ljudi moji, idemo odmah da vidimo ovu igricu i njegov profil. Evo ako ovdje imamo već mnogo profila, ali ja mislim da je to ovaj prvi Unseen Bones. Ja se nadam, valjda nije, valjda ga nisu, brate, Roblox uklonio, da vidimo. Znači kaže, volim da sakrivam kosti iza ovih zidova. Zanimljivo, okej. Da vidimo, znači on ima 1146 pratilaca, ovako mu izgleda avatar, izgleda jako zanimljivo, ljudi moji, dobro, i to je ta igrica, evo je, oh my god, 52 ljudi igra trenutno, 44.000 je već ušlo u igricu, ljudi moji, tvoje kosti, moje mesto, kogod napravi video o meni, bit će sljedeći, prestanite. Oooo!
Ja koji pravim video o ovom hakeru imam još veći rizik da budem hakovan zato što je lepo kaže da kogod napravi video o meni, bit će hakovan. Ne samo što sam muško, već i snimam video o njemu. Bukvalno, ja sam ljudi moji, sutra neću imati svoj Roblox profil, bukvalno. Sutra ću morati igram na nekom drugom profilu zato što ću biti hakovan. Tako da krećemo odmah da vidimo da li je ovo stvarno toliko scary. Okej, okay, evo me u igrici, ali ovo scary, okej. Okay. Vidite, dobio sam badge, zašto si se priključio? Pa da bi napravio video da me hakuješ. Hak, hak. Okej, okay, uglavnom da vidimo. Dobro, ovako, znači trebamo da pratimo otiske ovih, brate, krvavih nogu. Znači, ovo su ti krvavi otisi. Zašto mi stalno nestaje svetlo, brate? Dosta, okej, okay, evo. I evo, ljudi moji, stigli smo do te drage zgrade. I piše opasnost dalje. Okej, okay, evo nas, stigli smo. Evo nas, čekajte, je li ovdje John Doe? Znači, eto, i John Doe je tu, bukvalno sve isto kao i u videu, tako da ovo je ta igrica, hvala Bogu, da vidimo šta ovdje. Jo! O, pao sam dole, the pit. Oh my god, da ja kažem, oh my god, što ćemo sad? Oh my god, vidite, oh my god, zaglavili smo se, oh my god. Jao, dobro, i šta sad, sad smo ovdje zaglavljeni, ja sad moram da se resertujem. Jaj, kukali mi majka, okej, sada moram da se vratim. Čekaj, kako se sad vraća, čekaj, sad sam zaboravio kako se beše ide nazad. Evo, ovdje trebamo da idemo, evo ga, okej, ovo drvo koje je palo, tu trebamo da idemo, okej, idemo. Joj, ubili su Flaminga, pa šta im je on skrivio? YouTuber Flamingo. Jadan Flamingo, vidite ga. Ok, da vidimo šta kaže za njega. Najveći Roblox YouTuber je muškarac. Mene to ne zanima. Mogao je da bude i moj prijatelj. Ubio ga je zato što je Flamingo muško. I zato ga je ubio. Joj, jadan Flamingo. Joj, Flamingo, joj, bože, vidi jadničak, vidi kapicu mu. Joj, bože, jadan. Dobro, da vidimo koji je sljedeći. Sljedeći YouTuber je Krikcraft. Krikcraft je sakriven negde u šumi. Usudite se da ga pronađete i dobit ćete badge, a možda čak i smrt. Također, još jedno muško. Još jedna opasnost. Evo, kuku, majku. I da vidimo. Oh my god, pogledajte ovo, disconnectovan. Zato što je isti profil ušao u drugu igricu i sa drugog uređaja. Molimo vas, kako me, ljudi moji, oh my god. Dobro, vratio sam se u igricu, ljudi moji, znači haker je već ušao u moj profil, bukvalno, znači ono, bukvalno. Tako da, ako mi nestane 2700 robuxa, znači, brate, da mi ušao u profil. Tako da, opet sam kikovan zato što je neko ušao u drugu igricu sa mog profila. Oh my god, molim mene, neko hakuje, ljudi moji, majke. Znači, imamo YouTubera Denisa, on je isto u kavezu, ljudi moji. Moji, naravno imamo tuber za 93, konkurencija mora da ode, također muško. Onda, ljudi moji, imamo, ne znam ko je ovo tačno, ne znam ko je ovo, ovo je YouTuber Snappy Plays XD. Znači, oni su prvi koji su napravili video o meni i zato, i onda su rekli svima ovome. I ovo je trebala da bude tajna i hakovanje u tajnosti. Znači, Snappy Plays je prvi napravio video o ovome. TikTokerka, random Roblox account. Ona je djevojka, ali to ne znači da ne mogu da je hakujem. Ona je napravila TikTok video o meni. Znači, ona je napravila prvi video o ovom hakeru i zbog toga je ona bukvalno hakovana, ljudi moji. Tako da, ovo je jako scary, bukvalno. I evo, vidite, opet diskonektovan si iz igrice. Isti profil se uključio u drugoj igrici sa drugog uređaja. Ne smaraj me više, hakeru, hakuj me posle. Nemoj stalno da mi izlazi iz igrice ako hoću da završim video. Brate, molim, ako mi opet izađe iz igrice, bukvalno roknuću se. Znači, saznali smo da je Krikcraft negde u šumi. I rekli su da se usudimo da ga pronađemo i ja ću sad da ga pronađem. Evo su kosti! Kosti iza, brate, zidova. Znate kada ću naći Krikcraft? Evo opet zid. Čekaj. Evo ga Krikcraft! Krikcraft je sa tobom, sa nama. Da, evo ga Krikcraft, našao sam ga. Tako da, ljudi moji, eto, uspio sam da nađem Krikcrafta, ljudi. Evo ga neki moj fanpage, Kings Jovan FP.
Pa dobro, žensko je, tako da nema veze, neće biti hakovana. Tako da budite pažljivi, ljudi moji, meni je već 3 puta ušao u profil, tako da, bukvalno, ko zna šta se desilo, vjerojatno sam sada već izgubio Robuxe sve. Oh my god. Isti profil se priključio drugoj igrici sa drugog uređaja. I dalje imam 2700 Robuxa. Znači, ljudi moji, na jedno te isto mesto me stalno, kao, ušao mi je neko u profil, znači na isto mesto, svugde drugde, znači gde god da odem na druga mesta, nigde mi se ne pojavljuje ta poruka, ali kad odem tamo blizu Denisa, youtubera, ja dobijam poruku da mi je neko ušao u profil. Znači bukvalno na koga god drugog da odem, nema. Aha! Evo vidite opet, mislim da je to samo kao namestila igrica, a možda mi stvarno ulazi u profil, ljudi moji, nemam pojma. Tako da, ljudi moji, to bi bilo to za video, ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte, pišite mi u komentarima što mislite o ovom scary hakeru. I ono što je najbitnije, nemojte gledati iza zidova, zato što se može desiti da su kosti baš iza vaših zidova. Ha, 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 kosti.